ova ruka naravno mora da povuče do ruku, tako je, i nađem ugao i glesam. Radim odavde završnicu. Ako imate problem sa završnom, znači vučem glavu na gore, ako nisam mogu da konektujem, povučem zglob, to je pod kolenicu, i idem na stranu. Sve vreme držim ovdje, opet konektujem sa petom, i sad je glavni detalj, zatvaranje kolena ka kolenu i završnica. Evo još jednom. Znači, iste varijacije ako krenem gore, ako ivica sedi, tu sam, odvrnem što kaže, ide ka meni, uđem u malu poziciju direktno. Grudi na grudi, penjem se polako, otvaram laktove i dolazim u ovu kontrolu. Sad polako hoću da pakujem triangul, znači šta uredno? Povučem jovicu na gore i biram, u ovom slučaju ovaj zglop. Odvojim, 90 stepeni, tu sam, nađem ugao, znači ova ruka ide skroz gore, naravno, i pokupim ovdje triangul. I odavde mogu da ga završim, tako je. Ako imate problem sa fleksibilnošću, u ovom slučaju, šta radim? Pokupim svoju podkolenicu i lagano rovim na kuku, sve vreme, tu gde mi je ruka povezat ću nogu, zameniti u stvari koleno po koleno ide i... Ok.